Savet za bezbednost saobraćaja opštine Priboj u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Srbije u okviru svoje već tradicionalne akcije svim prvacima u opštini Priboj i u ovoj školskoj godini poklonio je knjigu ili ti svojevrsni udžbenik Pažljivkova pravila u saobraćaju. Dugi niz godina ova praksa je iza nas. Istu smo nastavili i danas. Danas smo posetili jednu od pribojskih škola, osnovna škola Branko Radičević, gde smo podelili Pažljivkova pravila u saobraćaju. Napomenuću da su se deca već ranije imala priliku da upoznaju sa Pažljivkom na jedan onako specifičan i zabavan način. U pitanju je predstava Pažljivko koja je nedavno gostovala u našem gradu. Podelili smo danas ukupno 168 Pažljivkovih pravila u saobraćaju. Pitanju, dakle, svojevrstan udžbenik o bezbednom učestvovanju u saobraćaju namenjen deci uzrasta prvog razreda osnovne škole, a isto tako danas smo podelili 152 bojanke za decu predškolskog uzrasta koja će zajedno sa svojim vaspitačima uz, naravno, zabavu, bojanje i izražavanje svoje kreativnosti učiti i pravila bezbednog ponašanja u saobraćaju. Knjiga Pažljivkova pravila u saobraćaju je zabavnog i edukativnog karaktera, a ideja je da se na deci prilagođen način đaci prvaci i zabavljaju i edukuju za ispravno i pre svega bezbedno ponašanje u saobraćaju, bilo da su pešaci ili na drugi način učesnici u saobraćaju. Predškolci i vaspitno-obrazovne ustanove Neven dobili su Pažljivkova pravila u saobraćaju u vidu bojanke, pa će mališani, bojeći određene znakove i saobraćajnice, i zabavljati se i učiti kako da se pravilno i bezbedno ponašaju u saobraćaju. Dodajmo na kraju, Pažljivkova pravila u saobraćaju dobilo je svih 168 đaka prvaka u pribojskim osnovnim školama, a bojanke također svih 152 predškolaca u ustanovi Neven.